Danas je vrijeme za nešto što ste svi jedva čekali, a šta je u pitanju, Impe? Minecraft skrivači šonadine, brate. Da, tako je, halo, pa šta se guraš ti, Impe, ba, halo? Pa ovo je tvoj, pa ovo je tvoj dvojnik ovdje, pa ja nema... Ne, ovo si ti 100% sigurno. Ovo si ti garant, znači ja ti kažem. Stani, prije nego što i nastavim, preko 60% vas prati moj YouTube kanal aktivno, a niste subscribe-ovani, pa šta čekate, odmah to uradite. Uglavnom, braćo moja, dobrodošli svi u novi brutalan video. Ostavite broj lajkova koji vidite, znači koliko ja imam levela, toliki broj lajkova, jel to pošteno, Impe, šta je ovo? Pošteno, ovo ti je žaba. Kako je ovo žaba? Halo, jer ti si zmija, a ja sam žaba, žaba. Pišite dole u komentarima ime za ovu žabu. E sad, na koji fazon igramo skrivače, Impe? Ajde, objasnim brzo ljudima. Vidi ovako, ti imaš, jel da je ovaj neki štap s mrkvom, a? Imam, znači dva štapa s mrkvom, jes. E, super, slušaj me ovako, ti kad klikneš na neku životinju, hop, postaješ ta životinju. Postani, Balan, i ti sad hoćeš reći da ja tebe moram naći, razumiješ? Tako, ti mene moraš naći kad ja postanem neka random životinja. Ja, ljudi, moj, ovo će da bude preteško, znači, pa buraz nema teoretske šanse. Vidi, moramo sebi neke hintove davati, tipa koja je ko životinja i tako dalje i tako bolje. A sad idi da se sakrivaš, brate moj. Ja prvi, ja? Pa, mislim, ne, ja ću prvi, halo. Ajde, konjo, ideš na žmiri. Ajde, gdje hoćeš. E, pa ima ovamo, Balan, kuća, ja napravio kuću. Dođi vam, evo ovdje kuća, znači vid nema prozora, ni jednog, ne možeš me špionirati, znači ne možeš da vidi šta će se pretvoriti. Šta je? Kakvi jabuka? Ništa, sam ti. Joj, ljudi, moj ušta da se pretvori, braćo moje. Specijalne jabuke, kad pojede i da znat koji je konj šone. Marš majmune, jedan majmunski, evo, čekaj. Jesi li postao konj? Halo, nisam, to je to. Postao sam. Postaneš. Ma postao sam nešto. Halo, marš majmune, jedan majmunski, šta je vriđaš konj? Ljud, lajkujte video bez zezanja, znači, braćo, ja mislim da je red. I pišite nam dole u komentaru. Ajde, krenj, balo, nemoj me smarati. Pišite nam dole u komentarima, braćo, ovaj, da li želite još ovog. Joj, pogledajte ovo, ljudi, ovo je brutalno. Ovo je najjači skrivač, 100%. Ajde, rećemo neki 3 minute, a? Znači, 3 minute, brate moj, brojim, ništa se ne skiraj. Znači, pazi, koliko ti imaš pokušaja? Ajde, mi to, mislim, objasnimo ljudima. A, pokušaja, pa evo. Možda jedno 5. Ja znam, 5 pokušaja. 5 pokušaja, mislim da je to tjeri pošteno. Koji? Kamila, brate, leži, noge ispred sebi, znaš kako luda Kamila? Evo i ustaje. Pa gdje si ti, čovječe, gdje si ti vidio Kamilu, ljudi mojima, pa da li ovaj čovjek reala? A, jedno, vidim Kamilu. Pandone, a jes ti panda, nisi ti mogao daleko otići zato što si... Misliš, kako nisam, brat? Nizet, 100%, jesi li konj, jesi 100%, ali ne moraš... Ti si konj, konjino jedna konjska, znači nemoj tu... A, vidi, on ima i magarat. Onda, ba, ti si magarac i konj, mislim, šta ti je draže, razumiješ? Kako kad, ljudi, nekad je magarac, nekad je konj, Impe, što jest, jest. Ali, ba, Impe, nis bio ni blizu. Ti mogu biti... Nisam ovca. Evo ti odmah, nisam ovca, nisam konj, nisam panda. Hvala, znači magarac. Sve sam ti rekao, buraz, tak da laganini. Šta ne? Šta je, međed? Jesi li ovo ti? Koji? Ovo. Ti, ako misliš da sam ja nešto, ti udaraj. 3, 4, sad. Jesam, međede, jedan. Halo, pa stani, jesi ti udaru i jednom, nisi ni jednom, jel de? Jesam, brate, udario sam tamo. Pa što nisi rekao konju jedan konjski? Skodno skonto, rekao, jesi ovca, nisi ovca. Otkud ja znam, međede, jedan, ti mene ispituješ, idi tamo, sakrivaj se, ljudi moji, vidli ste i sami. Znači, nisam se trebao kretat onako što jest, ali dobro, ajde, de, bože moj. Vidi, realno, ne mogu te skontat uopšte na... Ne, vidi, pa dobro, ja, žaba je baš onako brutalno se kretala, međutim, ja sam opet bio prebrz na neki način. Ja sam vidio, na primjer, onu drugu žabu, kako ide sporije. Znači, primijeti se raz... A nisam iskonto, iskreno. Pa niskonto kad si konj, razumije, znači, ajde, Balan, pretvor se već jednu stvar, ne, Impe. Jesi li? Šta je? Ajde, Buraz, neću, da vidimo šta ima ovo. Uuu, emeraldi, kak su ovo emeraldi, lapis ovo ono. Ajoj, šone, ovo nisam očekivo da će ovako da se desi. Ne znam šta si očekivo, jel moguće, ljudi, u kojim god skrivačima, znači on nešto komplikuje. U svakim skrivačima čovjek mora komplikovat. Evo, majmune, sakri. Jesi li? Eto me. Ovdje si negdje imam neki osjećaj, znači 100%. Ma joj, ma nisam. Šta ba nis, ma šta nis.
Joj, da ti nis konj. Ma nisam, brate. Ovaj konj jedi, znači nemoj ti miješat mene i sebe. Znači ti si konj i to je tako uvijek bilo i ostaće. Impe, halo. Šta je? Joj, magarac. Gledaj ovog magarca ovdje. Ko smemo reda, ti si magarac. Ne, odbio, odgovorim, braz. Joj, možda i nije. Da nisi crna ovca, znači... Crna ovca? Ja evo... Crna ovca, nisam ja crna ovca. Lajkujte mi da ljudi, moj zove. Lajkovali su ljudi. Joj, da li si konj? Joj, ne znam, stvarno je teško, ljudi moji. Impe! Nemoj, ni slučajno 10% villager, kakav. Nisam, to ne važi, to ne možeš postati. Ja, boraz, ako si ti žaba. Ako si ti žaba! Ma nisam žaba, aha, da te odmah kažem hint. Nisam žaba, nisam konj. Nisam slon, nisam magarac. Nisi, ništa od tog što sad naveo, jel? A šta ćemo s ovih ostalih još 16 životinja? Aj sad, lako. Jo, ova koza, brate, stoji i ne miči, halo? Ja dok sam došao, ona miči, pa šta mičiš sad? Znači, nisi konj. Ti iz krava. Imam neki, ja imam neki osjećaj. Hop, evo ga, prvi udarac. Nisam krava, majmun jedan, kakva krava. Dobro. I ovo je buraz, ne... Evo te, 100%. Halo, još me udari, Impe, to si ti. Udar me, džaba me udar. Jesi li to ti? Pa jesi... Koza, ono, znaš da udara, reko može... Pa dobro, već je jedan, ali nisam te udario da bi me ti udario, a ljudi moji, dobro je, našao sam ga. Znači, iz drugi, e, ali vidi, Neptun je primijetio, pa sakriću se ja, Neptun je primijetio da si ti zapravo neokrinuo onako brzo. Znači, odmah nad kaže... Pa dobro, reko, ajde, koza, da te udarim jednom ovo, ono, ali... Sad ću ti da vidiš, sam da ja skontam u šta ću se pretvoriti, znači, u šta sad da sakrijem, ljudi moji, ako vi imate kakvu ideju, napišite mi dole u komentarima dok se nisam pretvorio, a evo, sad ću, vjerujte mi. Znači, sad ću, nisam... Nemoj pandu, nemoj pandu. Ooooj, vidi ovo! Impe! Nemoj pandu, molim se. Koza na banderi! Koza na banderi? Koza na... Ja, eo, brate moj. Čekaj, op. Čone? Sakrio se, a možeš ti hrenuti. Bura, znaš kada mi naći. Evo pitanje. Ajde, može i dva. Može jedno pitanje. Ajde, balan postavlja. Kad bi ti imao kozu? Dobro. Razumiješ? Hajde, ono ljeti, znaš, koza može biti napolje. Ali gdje će ti koza biti zim? Buraz, da te ja pitam nešto, sam nemoj si ti ljut. Što? Jesi ti normalan ovako? Ozbiljno, evo ozbiljno pitanje. Gdje će koza biti zimi? Ne znam ljudi, pišite dolu. Gdje će koza biti zimi? Pišite ljudi, gdje, marš majmune jedan majmunski, konjski. Ajde, konju, nađi me, znači, kreni, ja sam sakrio odavno. Znači, ja sam sakrio, ljudi moji, odavno. To je to, ja mislim da je dobro mjesto. To, Impe, slučaj, odmah da ti kažem, brate, znači nisam blizu odmah tu, te kuće u kojoj ti sakrivaš, tak da potrudi se. Pa nisi blizu. Nisam. Jesi li konj? Nisam konj. Ti su konj međede. Ajoj, jesi magarac? Nisam ni magarac, moraš magarčino. Pa pitam te, jesi pčela možda? Nisam, majke ti ima i to, jel? Ima pčela. Daj, ba nemoj sprdat sa mnom. Oooo, vidi životinja ovdje. Impe, slušaj! Mi 100% skokoš pored svih ovih kokoši. Koji? Koja? Gdje si ti? Kokoški... Druže moj. Hoćeš neki hint što ne, brate? Kokoška sam. Ozbiljna skokoška. Ozbiljna. Ma ko će te naći? Ajde, boraz, vidi, ne ima puno kokoški, može ti to. Samo lagano, brate. Ajde, samo hrabro. Ne boj se. Ne znam, iskreno, čekaj, moram gledat koja kokoška snese jaje, taj nisi. To, samo gledaj, ja ću nešto da pokušam. Skonto sam kako mogu da te skontam. Šta skonto, kako skonto? Ljudi, ovo kupali, ja sam na kontu. Ostale kokoške, ovaj... To. To, ma ja to buraz, bravo! Aha, negdje se popeo, negdje se popeo. Nisam, brate. Jesu to pustu. Pa dobro, eto ti, ako misliš da sam spopeo, ti ispenj. Čekaj, gdje bi moglo biti, jaoj, konjino, jedna dobro. Od svih ovih kokoški, nema šanse da te pronađem. Iskreno, brate, ovo je, bio si blizu malo prije. Nemoj tamo ići, nisam tamo, ozbiljno odgovorim.
Moram neki hint nešto dat, mislim, realno ljudi preteško. Moraš mi dat nešto previše, jednu sam udario kokošku. Jednu si udario, jesi još tad ti udarao pored? Nisam. Pa ja te prerano dao hint, mećete jedan, znači još čet puta. Pa još mi prerano, gledaj koje su kokoške smrade. Jedan. Ajde, ne veze, smradino, znači polako probaj ti nešto. Au, da nisi odšao u neder. U neder? Nisam u neder. A? Baš može i u neder. Nisam tu. Jaaa, nisam vidio. Nisam vidio, zato što si malo dalje odšao, mislim, ne vidim to drveta. Znači da se približim, evo, ajde, jel me vidiš sad? Vidim ti to, dobro, te ne idvam više. Vidiš me i to, dobro. Dobro. Ja bi ti predložio da si ti popniješ na neko drvo, pa ćeš me možda i vidit. Mada imaš još minutu i... Znači ti si negdje visoko. Visoko sam. Ja ne znam više šta ti hoćeš od mene, sve sam treku. Vidi, to drvo kraj tebe idealno da me vidiš odatle. Evo, penjem se. Gdje se penješ? Na drvo. Koji? Evo, ovo ne valja ljudi, ovo nije baš onako kako sam ja konto da će bit. Što ne valja? Jel me to ne vidiš života? Ne smiješ se pomjerat. Ne pomjeram s ozbiljno, evo, kako stojim, stojim buraz. Znači, pomjeram miš ovo ono, ali... Au, čekaj, da vidimo jes na nekom drvetu. Jesam, jesam na drve, jesam, eto. Pa ne mogu ja tebe naći, niti vidjet gdje se sakrio. Impeba! Ti su nekom drvetu, ali se sakrio dobro. Eto, bukvalno imaš ova drva ispred sebe, gledaj. Ja? Eto, tu sam, u tom sam pravcu. Ama majmune, jedan počet. Kod ove kućice na drvetu. Kod kućice na drvetu. Impe, jel si ti predaješ da ja izađem? Pa znaš ti gdje sam ja daleko od kućice na drvetu? Ma nisi, ma evo me, halo, međete, vamo, iza. Yes. Iza, konju. Evo, pa ti zaboravio da smo i pravili više kućica na drvetu ovdje. Evo me, skačim na drvetu, Impe. Evo da vidim, čekaj. Ja međe da bolam bola. Vidiš ti me? Ne vidiš ti. Evo sad se pretvorit. Pa vidiš, ti zaboravio da smo i pravili još kućica na drvetu, a ljudi moj, pa ovo nema nigdje. Daj mi reci gdje si bio ranije kad nisi bio na drvetu. Pa bio evo ovdje dole, ispod drveta. Znači malo se šetko tu, znaš gdje si bio u jednom momentu? Evo ovdje si prolazio. Evo ovdje sprolazi i očao si gore, bio sam blizu, u suštini ljudi, to je to što se tiče ovog videa, ja se nadam da ste vi uživali, Impe, jesi ti uživo? Uživo i te kako sam uživo, ja. Ma šta je briga majmune za tebe, uglavnom braćo, lajkujte video, posjetite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro, poj.